Pola minuta do jedan, ostanite u Znak si radio, slede vesti dana. Kada se krenuo voz za Austriju, neophodno sveobuhvatno rešenje za ovaj jedan Nenad Bozjović, a ovo su vesti dana. Voz prepun migranata krenuo i žaliti šengenskih pravila Evropske unije i da će da izvrši sve provere u vozovima koji se kreću ka zapadu. Premijer Aleksandar Vučić konstatovao da sve zemlje Evropske unije na ovaj ili onaj način zatvaraju svoje granice. To je očigledno u ovom trenutku. Niko ne zna. Bi na ročištu pred osnovnim sudom u Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Na ročištu iz vesti kao se čujemo za sat vremena. Stepeni u gradu, 29-30, tako otprilike lomi se temperatura, danas najviše 33, sutra do 30, slično je u subotu, pa onda u nedelju sa kišom koja se tada očekuje najavljuje i veći pad temperature. 18 kamera na Naksi RS kao uvek najbolje informacije o trenutnom stanju u saobraćaju u Beogradu, čekaju vas na našem web portalu i koliko mogu da vidim putem njih, bez većih problema vozi se gradom. Dobar letnji dan, sa vama je Sveta Stefanović. Opusti se i uživaj u Znaksi. Jedan sat, minuta, dva, Beograd se mnogim svojim stanovnicima, zaslužnim što je ovaj grad ono što jeste, nažalost mnogim od njih nismo se baš odužili na pravi način i to je nešto na čemu mora da se radi, što mora da se menja, ipak bar u jednom slučaju u kome ćemo uskoro, verujem da se nismo obrukali. Pričat ćemo, ostanite uz nas, Novi Sad počinje uz Vladu Georgijeva. Čita se! Aha, aha, da. Podešavanje. Znači, gledaj,